Posle dve godine pauze ponovo rafting na Nišavi, odnosno spust gumama koji inače za cilj ima dobru zabavu, druženje svih koji uživaju u ovakvim aktivnostima tokom vrelih letnjih dana. Ove godine manifestacija u kojoj je učestvovao veliki broj Piroćanaca imala je drugi cilj. Predstavnici Sportskog centra Pirot, gradske uprave, sportisti, svi oni koji vole Nišavu i kupanje u njoj, uputili su apel Hidroelektrani Pirot da poštuje režim rada, jer su Nišava i Kej oduvek bila mesta za kupače, sportiste i rekreativce. Duga kolona učesnika zastala je na mestu gde je pre nekoliko meseci tragično stradala 17-godišnja devojka Anđela Mančić. Zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić i direktor Sportskog centra Pirot Nenad Đorđević položili su vence i cveće, a dočekao ih je Anđelin otac. Kao što smo i više puta do sada rekli, apelujemo na sve nadležne da se naročito u toku leta Nišava bude mesto za ovakve stvari, a ne za tragične događaje, čiji smo nažalost svedoci. Sa druge strane, razumemo potrebu da se proizvodi struja, ali bezbednost ljudi u Pirotu je nama na prvom mestu i ostajemo pri tom stavu dok se ne preuzmu neke aktivnosti koje će do toga i dovesti. Da li je došlo do nekog konkretnog dogovora sa Elektroprivredom, sa Hidroelektranom? Ja mislim da je za početak razumevanje sa obe strane na mnogo višem nivou, a mislim da će kraj uroditi plodom da zaista budemo zadovoljni i mi, Piroćanci, a sa druge strane i da se proizvodi struja, što je takođe nešto što se mora. Mislim da nisu to pregovori, mislim da razgovori traju i da ćemo doći do rešenja zajedno. Đorđević kaže da je Nišava poslednjih godina gotovo neprepoznatljiva i nepristupačna i onima koji su na ovoj reci odrastali i mlađim generacijama. I deca koje se spuštaju se ne rade ovog puta, vidite smo i ovaj spust gumama prvi put od kako organizujemo bez muzike, bez nekog veselja i tako smo ga najavili. Mislim da i svi ovi učesnici koji su došli daju podršku, shvataju šta se desilo ovog leta. Ja sam 10 godina bio prvo spasilac, pa sam bio upravnik na kupalištu, upoznajem gradsko kupalište ovde na reci Nišavi, tu mi je kuća, tu sam odrastao. Tako slobodno kažem da kao ovog leta nikad nije bilo. Ovako da divlja Nišava i mi smo, kao što je Miloš Colić i znam da je gradonačelnik bio u Beogradu, su već pokrenuli grad razgovore sa EPS-om. Cilj po meni lično i nema drugo rešenje da hidroelektrane EPS poštuju režim rada. Polako, jedan za drugim, bez mnogo žurbe, do cilja su pristizali svi koji su učestvovali u ovom spustu. Preporučujem sam ja dolju sledeće godine i... Jesi učestvovao nekad na raftingu? Jesam, jedno 4-5 godina unazad sam učestvovao. 2014. pa do dan danas sam bio, tako možda 5. i 6. put. Prošlo ga nije bilo zbog korone, pa ovo je neka velika nadoknada, da kažem. Ja sam iz Pančeva. Prvi put na raftingu ovde u... Prvi put. I, je li bilo dobro? Pa nije bilo loše, malo sam dobila povrede od kamenja, ali okej je, nije lepo strašno. Lepo je zbudljivo. Je li imate ovakve dešavanje u Pančevu? U Pančevu, boga mi, nema. Ne. Rafting ne. Rafting ne, ne. A vi ste se pretpostavljam kupali kao dete na Nišavi? Ja sam, naravno. Nišava je bila naša reka gde smo svaki dan bili na reci. Koliko je važno da Nišava bude praktično dostupna svima nama? Pa treba biti dostupna svima nama, kako biljkama, životinjama, tako i ljudima i deci, jer zapravo najlepše uspomene koje imam su sa reke Nišave i sa kupanja na Nišavi. I ovaj 10. po redu sportski događaj organizovao je Sportski centar Pirot pod pokroviteljstvom grada Pirota. Spust je sve vreme zbog bezbednosti pratila ekipa hitne pomoći. Učesnike je na cilju čekalo osveženje.